Dobro jutro, zdravo svima, ja sam Ćao. Nađa. Ja sam Marko. I dobrodošli u naš novi video. Evo ovako, da vam objasnimo poentu ovog videa. Uglavnom, naša večita, da ne kažem svađa, nego diskusija, je ko se sporije sprema, jer ja vam se kunem, Marko je gori od žene. Či njemu treba 15.000 godina da se on spremi. Jel se slažeš? Ne. Kako se ne slažeš? Uglavnom, snimac smo krenuli u kasne sate da vodimo neke konverzacije i odlučili da ćemo da snimimo video o tome da na hronometru brojimo koliko kome treba da se spremi. Uglavnom, pošto smo sad kod mene kući i moje stvari su ovde, prvo će on mene da meri, a onda ćemo da odemo kod njega kući pa će onda se svuče ponovo u pidžamu i sve i da brojimo njemu koliko treba da vidimo ko će brže. S time da ja trebam i da se našminkam. Sad će Marko da uzme da vas snima, i da vam snima, izvinite, i da drži kronometar na telefonu. Znači, ja šta treba da uradim? Znači, od pidžame, bukvalno, donji veš, čarape, pantalone, majica, nešto za preko i da se našminkam. Neću puno se šminkam jer svakako danas je 9. april i Marko i ja ćemo zajedno da provedemo dan zato što je danas godinu i 8 meseci kako smo zajedno, vreme leti bukvalno. Tako da ćemo da idemo na plažu malo, da pravimo piknik i tako to, što ću vam verovatno snimati u nekom drugom videu. Tako da neću ništa preterano da se šminkam, malo samo korektor na bubuljice i možda maskara. Kosa mi je već ispeglana, tako da ne moram da brinem o njoj. Pogotovo zato što Marko ne mora da brine ni o frizuri, ni o šminku. Prvo, u stvari, pišite u komentarima šta mislite, ko će biti brži. Ja mislim da ću ja, jer vi niste svesni koliko Marku treba vremena da se spremi. On ne ume da žuri. Znači, idemo u kronometar. Klikneš ovde i samo dok se presvlačim, nemoj da snimaš. Inače, samo da vam kažem, već odmah soba je malo u haosu, tako da ćete zanemariti. Izvolite, Marko, drži kameru. Klikni na play, kad mi kažeš sad, da ja mogu da gledam. A može? Kamera već snima, to ne znaš. 3, 4 sad. Znači, prvo ćemo da uzmemo veš, op, i op, ne, gledaj da ne probam. Uzet ćemo da čarape. Majicu, mene sad treba da snimaš, kako ja trčim. Aha. Ne samo kronometar. Ovde su mi jedne pantalone, čekaj. Gde su? One jako, jako udobne pantalone, tako da njih ćemo da obučemo i obući ću evo ovu majicu koja se nalazi ovde. Ne možeš da me držeš, da me sputavaš. To ne smeš da radiš. I za preko ću ovaj poklon koji sam kupila Marku, objasnit ću vam posle. Da se ja prvo obučem, sad ću se obučem. Ćao. Već minuta i 30. Šta si rekla? Znači, obukla sam se, vidite kako sam brza. Koliko je vremena prošlo? Ne, što ti kažem. Na hronometru. Ne, što ti kažem. Aaaa! Ali ja i dalje verujem da će budem brža od tebe. Ali sve moraš da uradiš, bukvalno. Da se smučiš u pijamu i da... I da sve uradiš. Čekaj da se našminkam, no. Evo, vidiš kako sam brza. Doćemo na bubuljice. I malo ispod očiju. Oh! Koliko mi je vremena ostalo, Marko? Moram da budem ispod 5 minuta svakako. Ako ne, onda se mi ne važi. Onda sam za džabe sve radio. Dosta i samo da pročešljam obrve i stavim maskaru. Jel sam brza, samo mi reci. Ne, ništa ti neću kaži. Nisam brza. Ništa ti neću kaži. Dobro. Mislim da ovo nije dobra ideja da radim dok žurim, ali nema veze. Sad ću da vidimo ljudi, ali nije ništa, da li je nešto zaboravio. Šta sam zaboravio? Ništa ću, neću da pričam ja. Nakit, ne znam da mi je nakit. U torbici mi. Nego mogu i usput žurići, ne morate da stavite nakit. I... Lavelu i to je, ja sam gotova. Nisi. Nisam čarpe obama. Niti patike. A ne mogu i patike. A moraš, moraš. Što si izrazila? Pano, to namerno sam. Onda ti obotavati. Idi već tamo da možeš da me snimiš. Ne, samo ti dođi oprem meni na sebe to. Bola sam patike. Čekaj da vidim. Stopiraj. Stopiraj. Nisi dobro, nisi dobro obuva. Stopiraj! Okreni. Jesam!
stopiraj! Kako si bezobrazan, 3.35. Skini 10 sekunde sad. Ne. Strašno. Gde ti tašna, gde ti naočare, gde ti ovo? Tu je sve. Nije tu sve. Jeste, tu je sve. Nisi spremna da izađeš. Jesam! Mogu ja i ovako da izađem. A? Mogu i ovako da izađem. Ne možeš. Mogu! Ne mene si bezobrazan, ne znam gde mi je torbica, Marko! Tašna je naočara. Evo, tu je sve. Ajde, ajde, ajde. Uzao sam. Što si bezobrazan, mogu da... 3.45. Strašno. Kako si bezobrazan, mogu da veram. A sam se dobro obukla? Jesi. E, a samo da ispričam, čekaj, ajde da sednemo. Samo da vam kažem, ništa me ne vidite. Samo da objasnim za ovaj duks. Uglavnom, ja sam ovo naručila za Marka i mene još za dan zaljubljenih. Prekjuče je stiglo. I uglavnom, ovde piše rimskim brojevima datum 9.8.2021. I ja na desnom rukavu imam slovo M i srce, a on na levom rukavu ima slovo N i srce. Jer se tako ja ga nemam samo na levom rukavu, nego ga imam i ovde. Na srcu, stvarno? Da. Eto, eto, ljudi, sad ćemo da izađemo odavde i da idemo, bravo mi je, i da idemo kod Marka, onda ćemo njega da snimimo i onda idemo na naš day date. Vidite kako je lep pogled, kako je lep dan, Marko. It's beautiful. Pokaži svoj aksesori. Ljudi, znate šta se desilo sad po izlasku? Čekaj, pridrži mi torbu, da im pokažem moj prst, molim vas. Zatvarajući vrata, polomila sam ovaj srednji nokat i onda sam uzela ga za lepim super lepkom i izlepila ceo ovaj prst. Vidite kako je crven, to sad sam skidala, mnogo me boli. Crven ili crven? Crven. Nokti su crveni. I mnogo je lep dan. Idemo sad do Marka. On je obučen, ali će da se svuče. Da bi svučit će se u pidžamu da bi mogli njemu da merimo vreme. A onda idemo na naš date. Ne znamo još šta radimo, ali idemo negde. I Marko je u pidžami ponovo. A zanemarit ćemo Markovu sobu, jer se ovde nešto... Ja čistim totalno. O, stvarno. Da. Šta si do sada čistio, izvini? Pa pod, pa sam skinuo posteljinu. Jel pa... da? Da. Laže samo da znate. Sve je njegova mama uradila. Sve je slađa. Ajde, Marko. Čekaj, čekaj, treba mi telefon, daj mi da merim vreme. Šta ima vržine? Zaboravio sam, da. Čekaj, daj. 3, neću snima Marka, snimat ću sebe. 3, 4, 7. Pa evo sad bira stvari. Marko šta prvo radi? Ono guva čarape, očigledno. Mogu da hoda po ovome pacu. Po ovome pacu, da. Inače, Marko najgora stvar koju najviše mrzi je da hoda bus. Svidili naše slike ovde gore? I ovu sliku što sam mu poklonila nije zakačio, a poklonila sam mu je pre znate koliko vremena. Strašno. Čekaj da se ne vidiš u ovom prozoru slučajno. Pa nisam nešto brzo, iskreno. Mislim da ću, da sam ja bila brža, ja sam se i šminkala. Dobro, bači pantalone. Sad ćemo da vidimo. Ljudi, nema mi kamera, puno baterije, ne znam kako ću posao snijem onaj drugi video. Dobro, polu je obučen. Šta obuvaš? Patike odmah. Jel se vidi koliko čekajte? Nemoj da gledaš, Marko. Ne smeš da gledaš, ja ću to da držim u ruci. I ovako ću da snimam. Prespušno. Ovdje ćemo da ga sakrijemo, da ga Marko ne vidi. Nikad brže u životu nisam video snimala, ja mislim. Biće brže. Meni ćemo skinemo minut za šminkanje, okej? Okay? Kad upoređujemo. Ja sam gotov. Nisi gotov. Parfem, ovo ono. Ista ova. Da nam pokažeš tvoje slovo ne. Stavi sve u džep, sve ponesi što ti treba, ja sam torbicu spakovala. Dobro. Dobro, nisi se namirisao. Šta ti treba? Šta još nisi uradio? Lanče? Kako me zezaš. Realno. I sad moraš da namažeš kremu na lice jer sam ja morala se šminkati.
Ne, mogu da idem da se umijem, a kremu. Ajde, idemo da se umiješ. A moraš još nešto da radiš, ne samo da se umiješ. Da se umiješ sa ovim, za lice. Ajde. Ajde, namesti frizuru lepo. To je to. Nije to to. Jeste. Si siguran da si to? 100%. Okej, okay, ajde, zastavi ovo. To, vrate. Meni se skida minut zbog šminkanja. Znači, ne isti smo. Ne isti. Znači, ja sam brža. Ti si 2, 4, 6, ja sam 3, 3 s nešto. Ajde, brega. Ili sam ja 3, 4 s nešto, ne znam da će. Ali, vidiš da, evo, ovo poenta ovog videa, šta je, reci Marko. Da Marko nauči šta? Da žuri. Da mogu brzo da se... Spremiš. Spremim. Tako je. I ja si uspeo, vidiš kako je lako. Yes. Malo ti ništa se ne slaže, nisa čim, ja sam se bolje obukla, ne mora se. Šta bre, crno su, ja sam u crno, šta? Je, bele ti patike i meni bele patike. Vi kako smo isti, čekaj. Ne, to ovako, daj da se uhvatimo za ovo. Gde je moj, gde je tvoj? Jel da je cute ovo kao pogledanče, samo što je stiglo? No, što ti je prljavo ovde? Yes. Šta si uradi? Crno pantalone, bele patike. Ako vam se ovaj video svidao, šta? Lajkujte, komentarite i... Prijavite se na naš kanal. To. Na Markov i moj kanal od sada. Sad samo snimamo zajedno video, može? Može. Rekao je može. Bye!